Zdravo živo, rode sve slovenski. Evo danas se nalazimo ovde pored hrasta zapisa koji je na imanju gde ja živim. Mi smo ga proglasili zapisom još pre 30 godina i on je za to vreme se uvećao, ulepšao i tu će ostati ko zna koliko vekova. Znači ovo nije mnogo staro drvo, možda jedno 120 godina, znači negde početak 20. veka, ali nadam se da će doživjeti 25. i 26. vek. Ovom prilikom vas sve pozivam da isto uzmete žireve, evo ih, i da posadite svoj zapis hrast. Moj predlog je sledeći, da uzmete 24 žira, jer je to naš sveti broj, i sa ta 24 žira da vam niknu svih 24, jedan posadite negde u vašoj okućnici.